Ja sam Radio Simović, a ovo je moja dogma. Serijski internet preduzetnik po nekoj definiciji je u suštini osoba koja je pokretala više od jedne kompanije čije poslovanje je bazirano na internetu. Prva prilika se dešava sad sa 16 godina. Zamislite situaciju, jedan klinac od 16 godina koji provodi bukvalno ono sate dnevno igrajući Counter-Strike. Znači ta igrica je ono većini nas, naših generacija poznata, igrali smo to po ceo dan, to nam je bio ceo život, druženje s drugarima, idemo na žurke, generalno, bez neke preterane fokusa na životni put. I taj dan su moji roditelji odlučili da u našoj male porodičnoj kući u Žarku uvedu gasno grejanje, gasni kotlovi, jer je to bilo tri put jeftinije nego grejanje na struju. Postalo je jako skupo, nesnosno i tako dalje, skrpeo neki novac, ulože da kupe taj gasni kotlov. I dolazi ta mala neka firma, sa najjeftinije što su našli, da dođe da uvedu te gasni kotlov u kuću. I taj direktor te firme dolazi nadzire te klince koji to vare i sad sedi u našoj dnevnoj sobi. Ja sad kao klinac, 16-godišnjak, sedim u ćošku za računarom, sad nekulturno je, nisam tako da ja ne mogu da igram igrice sad, a hteo bih. I onda kao šta ću da radim? Ko ajde, non stop i roditelji pričaju, znaš, ono, visiš na tom računaru, ništa ne radiš sa ono, pametno svojim životom, ono, radi nešto konkretno. Ja kao ajde da budem od neke ono, produktivnosti, ajde da istražim ja tu firmu. Znači, ja kao da vidim da li su oni kao legit, da li su kao prevaranti neki, znači. I sad ono, klinac uzima na Google-u kuca naziv firme, ne slazi ništa. Ponovo ništa. I sad, znaš, ono, da li da pitam, da li da ne pitam, ispašću glup možda pred ocem. A možda, stvarno, čovjek ima neki razlog zašto nema sajt. Ne, sad to kopkalo, znaš, bilo mi interesantno. I ja odlučim da ga pitam. Onako sad prilazim onim pisakim dečnim glasom koji, izvinite, ja mogu da vas pitam nešto. Kao da, reci sine, šta te zanima, rekao, pokušavam da nađem vaš sajt na internetu i nisam uspio da nađem, ali vi nemate sajt, zbog čega nemate sajt, baš mi interesuje. Kaže on, to je problem. Kaže, pokušavamo da napravimo sajt već mesecima, ali jednostavno nemamo predstavu šta to uključuje, nama to sve deluje mnogo komplikovano. Rekao, ma dajte, gospodine, nije to uopšte komplikovano. Kaže, stvarno, pa kako to izgleda? Rekao, to vam je vrlo jednostavno. Morate prvo da kupite domen. Šta je domen? Pa to vam je ono www.kompanija.com, to je to kao. Ma ne, onda morate angažujete dizajnera koji vam izdizajnira sajt, web dizajner. Pa to je onda to, jel? Ne, onda vam treba hosting. Šta je sad hosting? Pa to je neki računar na kojem koji je non stop povezan internet, gde stoji taj sajt i onda je dostupan. Kaže, ti se baš razumeš u to. Sad, ljudi, da se razumemo, ja se uopšte nisam razumeo u to. To je na pola informacije iz na pola pročitanog članka u svetu kompjutera, na pola odgledana emisija na televiziji i jednostavno je to neka informacija koju cela moja generacija više manje zna. Ali taj gap u generacijama je doveo do toga da sam ja njemu delovao kao neki ekspert. Ja sad tu onako sad prirodno odgovaram kao da, jeste, ja bavim se time, da. Kaže on meni, bi ti nam uradio sajt? Ja kažem, sad onako pogledam oca sve, i sad ne znam kako se izvučem iz situacije, ali prepoznajem priliku. Prepoznajem da mi je ukazana koliko god možda mala delovala u tom trenutku jedna ozbiljna prilika da nešto uradim sa svojim životom. Ja odlučim da reagujem na tu priliku, na način na koji sam u tom trenutku najbolje umeo. Kažem, pa znate šta, trenutno ne mogu, trenutno sam u nekim projektima, srednja škola, znate, obaveze, ali za jedno mesec dana ću moći. Znači, nije nikakav problem, kaže, javi se kada budeš mogao. Narednih mesec dana ja sam proveo učeći kako da pravim sajt. Zakažem ja kako se je sastanak, a sastanak me otakoc odveze sa kecom koju smo tada vozili i u košulji sa male mature. Jedina košulja koju sam imao. I vi ne možete zamisliti koliko sam se ja znojao, koliko sam bio od stresa. Tresu mi se ruke, ulazim na sastanak. A u celom tom procesu on mi kaže obavezno kao pripremi predlog projekta. Ja kao da, naravno, znaš predlog projekta. Čale, kao šta je predlog projekta? Kažu, nemam pojma. I shvatim da tu moram da upišem cenu. Ja predstavno nemam koliko to naplata, s time ne bojim. I ajde, ja sad piskajim glasom, zovem agencije da pitam koliko to košta. Svi ispuštaju slušalicu, neko neće dete to kaže preko telefona koliko to košta. Ja dođem neku realnu cifru da to košta kao 300-400 evra.
Ali krenem, čitam one članke na internetu, kao to je kao cenkanje, poslovni sastanak, stavi duplo veću cenu pa ćete vi se cenkati i tako dalje. Upišem ja ono 800 evra. Odlazim na taj sastanak, košulja, kec, prima me taj čovjek u maloj kancelarijici, ja bukvalno sedam na ruke, ono, koliko se tresim, koliko mi nije dobro, dajem onaj predlog projekta i on sad čita, kao da, dobro, postoji tu i tamo neko pitanje i kao, koliko to par? Ja kažem, izgovorim sad, 800 eura, kao, piše tu dole. I onako pogleda u mene. Dobro, kad možemo početi? Ja zgranut. Prihvatim to, uradim taj posao, to je čak bio i napredniji sajt za to vreme, čovjek je bio prezadovoljan. I to je bio trenutak kada sam ja shvatio da koliko god živimo u okruženju koje ne pospešuje poslovne prilike, daje nam mnogo manje mogućnosti nego u zapadnoj Evropi i Americi, ipak nam se svima ukazuju prilike, makoliko one delovale malo, makoliko delovale zamaskirano. I ja mislim da je to jako bitno da svako ume da prepozna i realizuje te prilike. U trenutku kad sam uopšte pokrenuo tu priču, kada sam pokrenuo firmu, ja sam radio u toj firmi gde sam imao sve moguće uslove da budem presrećen. Radio sam, zarađivao sam 4 prosečne plate sa, ne znam, 19 godina. Radio sam na super projektima sa super ekipom i svi su mislili da živim život i snova, posao i snova i sad znate kako je naš mentalitet. Drži taj posao grčevito, nemoj dozvoliš da ti to prilika propadne, ali ja se nisam osjećao ispunjeno. Shvatio sam, dobio sam ideju za neki poslovni projekat, da se pravi neki software, da se to prodaje putem interneta i onda sam to predstavio svojim direktorima. Oni nisu našli sluha za tu ideju, ja sam onako klinac u gnevu dao otkaz, ja ću pokrenuti firmu. Cijelo okruženje na mene, kako ćeš ti okrenuti firmu, nisi završio fakultet, ne znaš ništa o marketingu, o prodaju, o računovodstvu. Pokrenuo sam firmu i ne mogu da lažem, bilo je preteško. Prvih 6 mjeseci kada vam svi pričaju, nećeš uspjeti, eto vidiš da ti ne ide. Samo se javlja inat koji kaže, nema veze, radit ću, istrajat ću, na kraju ću naći način na to uspjeti. Roku 2 godine, taj biznis je toliko brzo skalirao da sam imao preko 400 distributera u 43 zemlje na 4 kontinenta. I u tom periodu sam dobio ponudu iz Amerike da prodam celu firmu, što sam i prihvatio. Kad sam prodao firmu, ja sam mislio da sam ono na vrhu planine, da je svet ceo moj sa 21 godinom, sa jako puno novca, kažem ok, šta ću sad da radim? I onda sam shvatio kao ok, kad bi imao puno novca, putovao bi svet. I to sam radio. Narednih skoro 2 godine sam proveo putujući po svetu. Odsedao sam u najluksuznijim hotelima, živeo sam praktično tamo, putovao sam na najegzotičnije destinacije i mislio sam da je to poenta života. I od uvek sam mislio da je to zaista ono ka čemu treba stremiti. Međutim, imao sam veliku sreću da sam to živio dosta mlad i da sam shvatio ono što je američki komičar Jim Carrey izgovorio i što stalno ponavlja, a to je da svakom želi da doživi najveći mogući materijalni uspeh i slavu, da shvati da nije poenta u tome. Što se tiče biznis saveta, tu sam imao jako malo sreće, pošto zbog porodičnih kontakata stvarno nisam imao nikakve kontakte i nisam imao koga da pitam za savjet i sve sam nekako radio na pokušaj i grešku. I kroz pokušaj i grešku, konstantno greške sam učio. I na taj način sam stekao to neko poslovno iskustvo. I baš zato što ja nikad nisam imao nekog mentora, sam odlučio da je moja dužnost da ja budem mentor. I to je dovelo do toga da sam bio mentor preko 100 organizacija, start-up organizacija, kompanija, na pro bono osnovi, zato što sam zaista želeo da im pomognem, da im vratim to na neki način i da im pomognem da budu bolji i uspešniji u budućnosti. Uf, to je dobro pitanje. Što se tiče neuspeha, druga kompanija koju sam osnovao je bila potpuno van softverske industrije, van IT-a. I opet smo svi iz okruženja govorili nemoj to da radiš, nema nikakve veze sa tim, ti nemaš znanja iz toga, a to je bilo u industriji finansijskih tržišta. Želeo sam ono kao svaki klinac gledamo filmove o ovim i onim finansijskim tržištima, želeo sam se bavim trgovanjem na berzi, u američkim berzama. Ali, iskoristivši iskustvo prethodno iz softverske industrije, iz IT-a, sam razvio algoritam za trgovanje na berzi. Taj biznis je u roku od 2 godine, koristivši taj algoritam, pogađao u 89% slučajeva predviđanja kako će da raste ili pada neka akcija. I to je dovelo do neverovatne profitabilnosti. Jako veliki uspjeh, jako kratko. I ono što mi se tada desilo je što sam bio mlad i dozvolio sam da mislim da sam
ono, kao razbio kod Matrixa bukvalno i našao zlatnu koku koja štampa pare i postao sam vrlo neoprezan i mislio sam da mogu sve. To je dovelo do toga da sam poprilično agresivno investirao, verovao sam u svoj algoritam, verovao sam u svoje sposobnosti i u roku dve nedelje sam sav taj ogroman novac koji sam zaradio praktično izgubio i praktično sam bankrotirao. I moje neko naravučenje iz svega toga je da koliko god imali sreće i bili jako vredni, radili na sebi, učili i napredovali, postigli veliki poslovni uspeh, nikada ne treba biti gramziv, nikada ne treba biti poklepan i treba uvek preispitivati sebe i ne investirati slepo, zato što vrlo verovatno može se desiti da se sve to sruši u dan. Posao mi je doneo jednu jako bitnu stvar, a to je da sam imao velike sreće, da sam dosta rano doživio veliki poslovni uspeh. I sa svim tim skupim hotelima, skupim životnim stilom i svim tim nekim materijalnim prednostima, sam shvatio da nije poenta u tome. Ja mislim da je to nešto za što ću biti večno zahvalan poslu, što mi je omogućio da shvatim ovako rano, da mogu da se fokusiram ne samo na posao, treba raditi, treba se truditi, ali i na neke druge stvari, ne zapostavljati porodicu, prijatelje i ono što je stvarno zaista bitno. Ono što je velika pasija je da putujem. Imao sam prilike da putujem po svetu, to je ono što stvarno mi ispunjava, stvarno volim da istražujem nove kulture i to je ono što radim u svakom trenutku kada mogu, kada mi to posao dozvoljava. Pored toga volim da se provodim vreme sa porodicom, sa prijateljima, u nekim skroz neformalnim okruženjima, da se igram sa svojim psom i to je ono što me zaista ispunjava. Moja dogma je verovanje da uvek možemo da se potrudimo i da radimo i da ma šta nas sustiglo u životu, ma kakva nedaća nas stigla, uvek treba da se trudimo da budemo bolji i da radimo više. I to je ono što zaista verujem. Imate jedna kratka priča koju uvek ispričam na konto te moje filozofije, a to je priča o antilopi lavu u Africi, koja kaže, svako jutro u Africi se budi antilopa. I ona zna da to jutro, taj dan, ona mora trčati brže od najbržeg lava, inače će umreti. Ali isto tako, isto to jutro se budi lav koji zna da mora trčati brže od najsporije antilope, inače će i on umreti od gladi. Naravoučenije iz svega toga je, nebitno da li ste lav ili antilopa, da li ste rođeni u Beogradu, nekom malom selu u Srbiji ili u Njujorku, nebitno da li imate bogate ili siromašne roditelje, sa kontaktima ili bez, dobro obrazovanje ili potpuno bez obrazovanja, prilike će vam se ukazati i kada svane sunce, bolje počnete da trčite. Imam veliku sreću da mi je jedan od najbližih prijatelja suosnivač Dogme, Mlađan Verdović, i uz tu priliku sam uspeo da ispratim ceo koncept od nastajanja Dogme do onoga što je Dogma danas, izvozi u toliko zemalja, osvaja prestižne nagrade kao proizvod iz Srbije svuda u svetu i ja sam siguran da će mi biti jako drago da ispratim taj rast u budućnosti. To je baš dobro pitanje. Omiljeno pivo mi je Ayahuasca Jungle Ale, zato što me podsjeća kad smo baš Mlađan i ja bili u Peru, peli se na Machu Picchu, istraživali prašume Amazona, gde smo naučili o toj biljci Ayahuasci, njihovim tim šamanima i čudima, što je njemu u stvari bila inspiracija da nastane baš to pivo. I to me uvijek podsjeća na ta predivna predela Perua i uživam u